U večeri kada je vaterpolo klub Šabac pobedio Zvezdu u finalnoj utakmici, bili smo svedoci svi koji smo bili na bazenu i naravno svi gledalci da su se desile nemile scene i da su huligani preskočili ogradu i napali Šapčane koji su tamo gledali redovnu utakmicu zajedno sa svojim porodicama. Odgovornost za jedan takav čin snose naravno počinioci, ali svi oni čija je zakonska obaveza da štite bezbednost gledalaca na utakmicama. Ja sam zato napisao pismo ministru policije i načelniku policijske uprave u Šapcu i tražio da se utvrdi odgovornost svih, naročito onih koji su uveli huligane na utakmicu bez karte, na bočni ulaz, pred sam početak i ti huligani koji su uvedeni na utakmicu su posle proizveli nasilje. Policijska uprava u Šapcu izdala svoje saopštenje u kome je demantovala moje navode i rekla da nisu oni uveli huligane. Dakle, ja sam se nakon toga dobro obavestio kod organizatora te manifestacije, odnosno sportskog događaja, kod domaćina vaterpolo kluba Šabac i kod njih dobio puno uverenje da su oni sve uradili u skladu sa pravilima, u skladu sa zakonom i da su obezbedili sve ulaze, da su pred sam početak utakmice svi ulazi bili zatvoreni i da nije bilo nikako moguće da bilo ko bez karte uđe na taj događaj. Takođe sam uveren da to nije moglo da se desi bez policije. Odnosno da nije moglo da se desi da policija nije uvela huligane koji su posle proizveli nasilje.